Sad ćemo da vam pokažemo srpski limun. U Srbiji raste specijalna vrsta srpskog limuna. U saradnji sa Rusima mi smo napravili jednu vrstu koja se zove srpski limun. Sad ćemo ubrati jedan primjerak tog limuna. Vidite, on je samo malko za nijansu je veći od limuna iz Grčke. Vidite, to je poređenje radi, to je jako malo. On je malen, jako malen. Ovo vam je srpski limun iz Srbije. U saradnji sa naučnicima iz Sibira mi smo radili na jednom semenu srpskog limuna koji je prirodno malen, čisto u srpsku šaku možda stane. Kolika je srpska šaka, mi smo svi maleni dvometraši, jel? A ovaj je maleni, ovaj malo veći, jel? Mislim, ajde kažemo, malko manji. Samo za nijansu je iz Grčke. Eto, tako da, molio bih vas da ipak gajite ove srpsko-ruske limunove. Ovi grčki baš, eto, tako baš kad nema, jel? A ovaj, uglavnom, srpski limun. Hvala Bogu, jel? Hvala Gospodu, on je pravi. Tačno u šaku stane i traje vam ceo dan. A ovaj vam ne može ni stati ni ispod zuba, ovaj malenko, tako da, eto, to vam je poređenje radi. Limun iz srpskog dela, to je Srba dole, gde nam je more, jel? I ovo je desno, pravi srpski limun. Samo on je još malen, on zna da naraste kao i fudbalska lopta, znate. Vidite, on zna nekada bude, kad se bere, ja sam ga sad rano ubrao, a kad se bere malo za mjesec dana, jel, on bude ovako malo ko fudbalska, pa mi nekad i fudbala sa njim igramo. Eto, tako da ceo tip posle fudbalske utakmice, jel, posveži se limunom. Eto, tako. Pozdrav braći, pravoslavcima. Eto, hvala Bogu, imamo srpski limun.